Nova televizijska sezona je počela, ali kada je reč o našem glumcu Milanu Vasiću, njegov predah od posla ipak će trajati do kraja ovog meseca. Kod mene još nije. Ja sam završio ta dva filma, sa Radošem Bajićem sam radio jedan veliki film od Žarka Laušovića, Petra Božovića, Rakočevića, raznih dobrih glumaca. To će ići tek septembra sledeće godine, premijera, veliki film. Onda sam radio sa Ćosićem, Radetom, Ko živ, ko mrtav. To će biti, ja mislim, premijera do kraja godine. Tako da je već jedno dva meseca, mesec i po dana sam slobodan i do kraja septembra sam slobodan. Onda počinje pozorište, sve počinje. Široki spektar uloga obeležio je njegovu glumačku karijeru, a mi smo ga pitali da li postoji neka uloga koju priželjkuje. Ne znam, volio bih da igram nekog mog, kosovskog junaka nekog, recimo car Dušan bi bio prvi, pa Lazar i Miloš Obilić, tako neki, to bi nešto voleo, to mi je onako nešto čemu ja težim i što je moje nekako, to je od ozdo to, ali generalno nemam sad nešto previše želja, moj posao radim i to je to. Otkrio nam je i sa kim to najviše provodi vreme kada se ugase kamere. Nema tu teških saradnji zato što, pogotovo kad su ti filmovi u pitanju, svi mi dođemo da radimo svoj posao i nemamo mnogo vremena za neku raspravu ili za svađu, nego svako gleda svoj deo, da taj deo odradimo. Nemam ja to iskustvo neko. Pa nemam to, ja se obično družim sa kameramanima, sa tehnikom, se najčešće družim jer oni vole mene, ja volim njih, glumac ko hoće sa mnom, družimo se, ali nije to sad nešto, nemamo vremena za svađu, to je samo. Poznat kao neko koji itekako voli i neguje istoriju našeg naroda, smatra da nam fale istorijski filmovi. Pa fale dosta, samo što bi ja tu dodao da fale istorijski filmovi, ali da se radi kvalitetno. Ne bih volio da se urodi neka istorijska priča jeftino, a onda ne može niko da radi narednih 50 godina taj film. Ali fale nam, jer ako neko ima bogatu istoriju, to smo mi i mislim da što više treba snimati takvih filmova, a i vidim da narod to voli i to je uvek gledano. Bio je u prilici da sarađuje sa glumicom Mirkom Vasiljević, a ovo su uloge kojih se najradije seća. Ja sam Mirkem igrala čerku pre 12 godina, 10, ne znam koliko je bilo, pa smo sad radili u seriji Junaci našeg doba. Mirka i ja se znamo mnogo dugo i mi smo drugari, baš dobre drugari onako. Ne možemo često se viđamo jer Mirka ima 19 dece, ali kad god se vidimo i se lepo ispričamo i volimo se onako, drugarski se jako poštujemo.